Boravak u vrtiću ispunjen je raznim aktivnostima. Kada su vremenski uslovi pogodni, mališani sa svojim vaspitačicama pođu u šetnju ili vrijeme provedu u igri sa drugarima, uz loptu. Naša TV ekipa je sasvim slučajno prisustvovala kratkom treningu košarke na terenu sportsko-rekreativne ustanove Partizan. Dok smo snimali potrebne kadrove, radoznali mališani su nam prišli, postavili simpatična pitanja, tako da smo odlučili da sa njima neobavezno proćaskamo. Ovom prilikom saznali smo koje su im igre loptom omiljene. Koje su to igre koje ti najradije igraš sa loptom? Fudbal. Fudbal? Zašto fudbal? Pa zato što se igra tako sa loptom. A danas ste igrali košarku, jesi dala već neki koš? Pa da. Da li je lakše igrati fudbal ili košarku? Košarku. Ipak košarku. Kad porasteš, hoćeš se baviti nekim sportom? Da. To su fudbalske igre. A danas si igrala košarku, je li tako? Da. Da li si dala neki koš? Da. Šta misliš, koliko je važan sport za tebe? Puno. Fudbal. Zašto fudbal? Zato što volim da fudbal. Dobro, a danas igrate ovdje košarku. Da li si već dao neki koš? Da. Koliko? Jesi brojao? Dva. Ma bravo. Tvoji drugari i drugarice se lepo igraju sa tobom, jel se lepo slažete? Da. Šta ti misliš, zašto je sport važan za tebe? Da, zato što mora da se trenira. Zašto je sport bitan, šta ti misliš? Pa, nemam pojma. Dobro, a koje su to igre koje ti najviše voliš da se igraš sa loptom? Košarka. Košarka, jesi li već danas dala neki koš? Jesam. A jesi li možda i promašila? Pa da. Pa ja volim da igram više košarku. Zašto? Pa zašto da mogu da bratam veliki. Odlično. Jesi li već dao neki koš danas? Da. Zašto je sport važan? Zato se igraju fudbal i košarka. A šta više voliš da igraš, fudbal ili košarku? Fudbal, košarku. Zašto? Zato kad porastem zemlju postajem košarkaša. Dobro, a vidim da lepo držiš i taj mikrofon, a da ti možda budeš novinar, šta ti kažeš na to? Ne. Ne? Ipak košarkaš? Da. Nakon kratke fizičke aktivnosti, mališani su napustili sportski teren i vratili se u predškolsku ustanovu na ručak, a zatim na odmor. Imaju još dovoljno vremena za to da izaberu svoj omiljeni sport, možda neki od muzičkih instrumenata ili nešto sasvim drugo. Sada je najvažnije druženje i igra, a nama je bilo zadovoljstvo udovoljiti njihovoj radoznalosti.